gleba. Pazi na te. Treba će mi šafilica. Alo. Ćemo neki šoči. Znam ko ima šafilicu. Đura Domar. Ladno si našao šafilicu. Ali Domar ili nije? To. Mora da ima sve. Tada! Bravo, boji! Kakvu ja domaćicu za ženu imam, Četvrti dan u Americi ona je kupila ceo set šerpi. Ne može na Meku da se živi. Sve sad ovo ću da preperem. Keramički. Ekstra. Ide na pranje sve. Kupili smo i ove sjeličice koje su samo nekih $9 kojima ćemo pokušati malo da ukrasimo ovaj prostor ovdje i da mu damo neku toplinu domu. Evo, malo smo napunili frižider. Malo po malo, step by step. Malo, mislim, ovaj frižider američki teško je napuniti. Imamo jaja, a sve je organik. Znači sve je organik, da se zna. Ili organik ili ništa. Ili ću dati $10 na jaje ili neću ih ni jesti. Gledaj ti koliki je ovaj američki frižider, brate. Staviš, brate, karton piva i ne vidi se. Prazno. Što me struja, brate. Ne se... Gdje je ovdje? Sva sreća. Sva sreća, pa inače u Americi je slabija struja. Ne može ova kućna da vas ubije. Za razliku kod nas. Mnogo je jače u Evropi. U Srbiji. Hajde, nemo. Probat ću ovo. Ne treba mi ovo. Što ova non stop sketa? Evo, to je to. O Gospode Bože. Ću poginem od klima. Ovo mi prejaka vatra. Evo crkava baterija. Upravo smo došli iz Julesa, to je tu neki market blizu. Teglili smo 50 kesa, ruke smo isekli dok smo stigli, 16 pauza smo pravili. Nedostaje nam multiplast, to ti put ponavljamo. I evo sad ćemo da nešto zavečeramo. Da nešto zavečeramo? To. Prvo ćemo na vrh Svetog Nikolu, pošto je tvoja moja slava. Pa ćemo ispod Svetog Georgija. Ale vela.
A snimi ovo što sam zakucao. Sad možemo, pošto smo kupili čekić i ekserčić. Da kuckamo samo. I sliku ćemo da zakucamo sliku. Negde. Da. Ovo nam je mama Mila kupila. Da imamo za Ameriku. Da ne zaboravimo na Boga. Znaš kako je ovo bilo naranđasto? Pa video sam otprilike, ne, ali ovo najviše kad više od garderobere. A kad je složeno sve, Da ti kažem, složeno garderobere, kako vrati, isto na meni dijelo čošku mi se sviđa mnogo. I mnogo je lepše kad je otvoren, brate. Zato ti kažem, brate, otvoren, ja isto volim ovako stoji. Ja ga kao prvo zatvorio, kao brate, nešto mi bez veze. Vidiš vamo, deti složeno, sve nekako damo i to bojice neke, brate. Proširi sobu. Svaka čast, ljudi, svaka čast, brate. Majke, brate, lepo, nema šta. Veća je punjak nego moja, brate. Sigurno, šira. Možda je malo šira, jest? Šira, ja stanem možda imam iza leđa ovo, razumeš? Kupila se zove... Reci šta je domaćica, brate, a? Svaka čast, se radi ovdje, a? Radi se, brate.